ko su po vama podstrikači? Mislim, sad se vrtimo, ja ću nastaviti ovo do kraja i ja ću svakoga pitati non stop ko je kriv. Ja mogu kontrapitanje ko su po vama. Ja ovdje postavljam pitanja. Ne, pa dobro, mislim, to je sad... Sticam okolnosti, a onda kad se vidimo u sledećoj emisiji, onda ću... Jednostavno, to je pre pitanje za nekoga ko je bio u strukturama koje se bave saznanjem i koje sigurno znaju i metodiku. Mi kao novinari znamo neke delove i ne bismo mogli sad da uperimo prstom u nekoga tek tako. Isto kao što ste postavili pitanje da li su klubovi krivi. Ne, nisu klubovi kao klubovi krivi. Ne možete generalizovati Zvezdu i Partizan. Tu postoje ljudi unutra. Zašto ti klubovi nisu bili krivi kad su bili Cvetković i Džajić 90-ih? Kako se tada nije dešavalo kad su išli na pohod u Evropu? Znači, pre toga, kako se nije dešavalo dok je Manci igrao u Partizanu? Ili se dešavalo nešto kad je uzavrela politička i društvena situacija? Tada se dešavalo na stadionima i u Maksimiru i pre toga kod nas ovdje. I da vas pitam, kako to bilo protesta 93. godine, nije bilo ni Zetjana ni Šaćera. Niko nije na šetnjama razbio prodavnici jednu trenerku kući. Izađe u grad, protestuje, demonstrira. Ali svako slavlje kad su košarkaši osvojili nešto ili bilo koja reprezentacija, uvijek je bilo krađa. Uvijek imate neko ko će da krade, neki tako se nađu ljudi, uvijek. Ali ne masovnog razbijanja Beograda, bilo je sporadičnih krađa. Ne, ja se slažem, ali uvijek imate pojedince koji će napraviti problem, uvijek iskoriste tu priliku. Ovdje nije bilo pojedinica, ovdje je dobro organizovana grupa ljudi koja je pošla s namjerom da napravi štetu u Beogradu. Mislite na nedelju sad? Da. Razvalili ste Beograd. Tako da, znate, nikad nije bilo tako štete. Nikada. Zorane, da se vratimo, znači, u klubovima postoje ljudi i tada i sada. I mi možemo tačno da lociramo kad je bilo problema, ko je bio u rukovodstvima, ko to nije kanalisao, ko je bio odgovor. Da li stalno nekako mi se ovdje sat vremena pričamo one stvari, ovdje su svi sa svima nekako uvezani. Ko je odgovoran za loš rezultat? Trener, igrači. Ko je odgovoran za lošu situaciju finansijskog kluba? Uprava. Zna se ko je u toj upravi. Ali kod nas nema sistema odgovornosti. Vi kao predsjednik možete da uzmete kredit za klub i vi niste odgovorni za to što taj klub nema da vrati. Vi možete sutra da ugasite i Zvezdu i Partizan. Vi izaberu vas kao predsjednika, vi uzmete kredit koji Zvezda ne može da vrati. I vi ste je ugasili. I da li bi to neko smeo da uradi? Takvi slučajevi postoje. Da li bi moglo da se dogodi? Recimo za Zvezdu. Postoje. Znači, vidite, u Partizanu postoji, u Zvezdi postoji. Da se zadužite toliko, ne mislim ja baš da je to tako. Ne postoji slučaj, Savo, znamo 2003. u nekom klubu. Jedan čovek, bar ja se još iskreno se nadam da ova država još uvek toliko normalna da jedan čovek može da uništi Zvezdu i Partizan tako što će otići u banku, neko reći meni treba kredit u 100 miliona. Oni tamo dva par službenika na šalteru će mu reći gospodina na osnovu čega. Pa imamo slučaj Marfin Bank. Jedno pitanje za kraj za sve, a to sigurno neće značiti kraj Partizana. Da li će, u jednom trenutku je mogu, ako se ne varam, to je 23. oktobar, derbi biti drugo poluvreme ovoga što smo gledali u 3 dana? Pitanje meni? Da. Bojim se da će i derbi neki ljudi iskoristiti za ko zna šta. Mislim da nećemo imati miran derbi. Mislim, zaista ne znam, nadam se da neće jer planiram da odem sa svojim malim sinom, tako da... Dugo nisam pratio derbi, znači, ali ja sam apsolutno uveren da neće nasilje diktirati redosled događaja u Srbiji. Da će država Srbija moći da suzbije svako nasilje i da donese ozbiljnu procenu da li neki događaj treba da se održi ili ne. Gospodin Petrović. Ja ne znam da li će gradonačelnik Dragan Đilas da kaže nemojte da organizujete derbi, imamo informacije da će biti nasilja. To je pitanje, a ne kakav će biti. Ja sam već rekao da su pojavni oblici nešto što je potpuno nebitno. Znači, da li je ono što je rekao gospodin Milović izložba cveća, ili je pozorišna predstava, ili antifašistička tribina, ili fudbalska utakmica, šta god. Tamo dolaze neki ljudi koji ne prate ni pozorište, ni film, ni kulturu, ni sport. Znači, oni dolaze zato što im je to zanimanje. Da budu huligani, da lome, da lupaju, da upražnjavaju nasilje svih vrsta i svih oblika. Tako da
Oni koji njima manipulišu i koje stoje iza njih će doneti neku procenu. Da li im se to isplati ili ne, da li se uklapa u neke njihove ciljeve ili ne. Gospodine Cariću? Ja mislim da oni koji bi pomislili da pokušaju tako nešto da u ovoj situaciji da će biti malo oprezniji i da neće biti problema, a da može da ih bude, može. Ja bih rekao da neće biti nikakvih problema na derbiju. Svaki pojedinac odgovara za svoje postupke. Ako bude nekih izolovanih incidenata, policija... Imate možda neku fair play tuču ugovorenu? Ne. Ne. Dobro. Nema nikakve tuče. Gledali ste specijalnu emisiju Prve televizije posvećenu događajima u prethodna 2 dana. Ovo poslednje pitanje koje se tiče derbija Crvene zvezde i Partizana 23. oktobra ujedno je i uvod u informaciju da ćete to moći uživo da pratite na Prvoj televiziji i nadamo se kao jedan zreli i dobar fudbalski meč. Uživajte u Prvi.